Dobro jutro, dragi moji. Mada je sada već 20.11. Ja čekam moj drugi bus, pošto dva busa menjam do posla. I evo, odlučila sam da se snimim. Dugo se nisam snimila. Nisam bila nekako inspirisana, a prestala sam da pravim... Skoro sam prestala da pravim kolače, tako da zbog linije, tako da nisam snimala nikakve recepte. I evo, ja se sad nalazim, znači evo ovde čekam autobus. I to je to što se tiče eto ove, da kažem, svakodnevnice. I dalje smo, znači, na onome Kurzarbeitu, dakle, da kažemo, svako radi skraćeno, pola meseca, jeli? Tako da imamo raspored u prilike po dve nedelje svako radi. Po šest i po sati, zavisi nekada sedam. I eto, ovaj, danas je evo ovde kišovito. Inače, juče je bilo pakleno, 30 stepeni. U subotu se prognozira 27-8 stepeni, tako da biće, mislim, lepo vreme za bazen. To jest, ja sam već rezervisala karte za idemo na bazen, jer ovde je pravilo, znači, da morate unapred da rezervišete karte. Samo 4 sata može da se ostave na bazenu. I to je to, morate, znači, drugačije ne ide, drugačije ne može, tako da termini su uglavnom već popunjeni. Recimo, za nedelju kad sam htjela, sve je već popunjeno bilo, tad će kao biti još toplije. Tako da, eto, ovde je klima onako promenljiva, ali čim je ono jedan dan pakao, drugi dan je već malo svežije, tako da to nije strašno. Nisu dani, kao što su recimo kod nas sad u Srbiji, jedan za drugim, ono, pakleno vruće. Šta sam još htjela da kažem u ovom videu? Ja te imam urlaug, to jest odmor krajem jula, tako da još se sad pravi plan kako, šta, gde, da li ću ići kući, da li ćemo ići na more. Tako da to ćemo još da vidimo. Hteli smo, tako razmišljamo o tome da idemo u Hrvatsko na more. Najvjerojatnije bi išli autom, to nam se sad više isplati. Nisam nikada bila u Hrvatsko na moru. Tako da voljela bih otići na par dana i eto, malo da se odmorimo, tako da... Sve da se odmorimo, nego da ono, jeli, promenimo, da kažem, mesto, da promenimo, bukvalno stalno smo tu u Nemačkoj, tako da... Da nam prije odlasak, pogotovo Dejanu, jer on baš nije ono išao. Ja sam mnogo više puta išla u prethodne godine za Srbiju nego on. I evo, dakle, ovo je moj... Sad ja imam još koliko... Imam još 4 minuta dok dođe moj autobus i eto, danas sam do 5.15, gde me kupi, dolazi po mene, to nam je takav dogovor, znači gde idem autobusom. Za autobusom mi treba sat vremena, a kolima mi treba 15 minuta. S obzirom da ja nemam vozačku dozvolu još uvek, ne mogu da idem autom. Tako da eto, to je to. I eto, vidjet ćemo. Nadam se da ćemo otići negde na more, kažem, eto, to nam je sad plan za juli mjesec, da napravimo neki dogovor, da rezervišemo neki smeštaj i ovo je moj autobus, stiže. Dakle, eto, kratak video, moj odlazak na posao. Evo ga autobus, ja sada ulazim, moram da stavim masku i to je to, drage moje. Čujemo se u nekom narednom videu. Pozdrav, lijepo mene za danas, od ovog kičnog dana, nema čega. Osim.